Mislio sam se za Miljanu i sad ona se ono ne priča. Mi se ne znaš ili stvarno, sad možeš budi iskren. Ja sam mislio ti spredaš, brate, s nama. Ja spredam, buraz, evo vidiš ti kako sam ponašao. Pa baš zato što se tako ponaša, kako možeš da se... Pa ajde, ali bilo je sve ekstra, bro. A šta je bilo ekstra? Sad uopšte ne pričam, ona meni sad mi dozvoljava da se njoj obratim i čao, nije, izvini, možda mi da vas nešto. Mene to boli, sad je pošto kao da trenira, sve ja pratim. Čudna je ona malo. Ma ajde beži, meni je došla rekla da sam... Namazana je, buru. Ma beži. Meni je došla rekla da bi... Šta je rekla bilo da... Da je jedina osoba s kojim bi bilo, ovdje sam ja. Viš kako laš. I počela da... Znaš šta je rekla bila vamo? Meni i još jedna... I još dve osobe su bile pre jednog... Pa možda nema pun mjeseca, lajde kažem. Tri i po nedelje, tri nedelje. Rekla kako je se ovdje samo... Tri osobe navjela, ali kao kad bi morala baviti Marko Marković, ali ne radi Marko Smiljić i Marko Stefanović. Mišta, promijeni me u Marko. Ne, rekla bi kako sam najnormalniji, kao od svih mi sa kim se ne muam, nisam mi sa kim žabu. Ali prođi to mene, nego zatvoren prostor pa te malo znaš da te zidine. I onda razumeš, te god pogledaš u budalu, vuče te to nešto. Da je dobra h**a, lepa. Ma bura, spozi. Spori niko, ali znaš šta je ona napoj. Sprođi centrom Beograda, pa vidiš 1.500.000 ovako. Nije lošo miliona, ne kažem, brato, šta. Ali ja me ne reta njen hud. Ja kad ti vidim hud, onako... Ko reta? Ali... Kad je crni sto dama, bravo. A ovako, brate... Da? Jeste, šita. A ovako isto koda... Ko neki nasilnik, ko neka sila. Bravo, brate. Jeste vi to primjer? Šta kao? A meni to nevjerovatno. Šta? Ne, dve osobe su. Ona je dve osobe. Na jedna osoba u kući, jedna na... Opasno. Išti preko dana kako ponaša ovdje, kako za crnim stolom.